Pozdrav kolegama, pozdrav i poštovanim gledalcima Happy Televizije. Evo mi se nalazimo na Kopaoniku, prisustvujemo jednoj sjajnoj likovnoj koloniji. A o čemu je zapravo reč? Reći će nam selektorka ove kolonije, Ljiljana Rivić. Dobar dan, hvala vam što govorite za Happy Televiziju i recite nam o čemu je ovde reč. Prvo da vam se, evo da vam se predstavim. Ovde je na koloniji 10 učesnika i reč je o drugom sazivu kolonije Kraljevi Čardaci. U ovom skupu i sazivu imamo 10 umetnika koji su slikari, vajari, keramičari i mozaičari. Tako da smo mi ovde već 7 dana, družimo se i stvaramo u ovom divnom ambijentu. Vi ste glavni inicijator održavanja ovakve kolonije, održava se drugi put. Kako ste došli uopšte na ideju i kako je ona zamišljena? Jeste, ja sam, radim u Kulturnom centru Novi Sad i došli smo do ideje da napravimo saradnju i napravimo ovde koloniju u Kraljevim Čardacima, tako da je to jako lepo zaživelo prošle godine. Ovo, kao što sam rekla, druga kolonija i nadamo se samo da će se razvijati i da će se Kopaonik obogatiti za jednu vrstu umetnosti na ovaj način, što do sada ja bar nisam čula da ovde ima. I gde će biti izloženi radovi koji su nastali na koloniji? Izložba će biti u Kulturnom centru u Novom Sadu od 16. septembra do 30. septembra. Isto je to bilo i prošle godine, tako da će to biti tradicija koju smo uveli, a nadamo se da ćemo možda već sledeće godine u Centru za kulturu Raška napraviti izložbu koja će biti najava svaki put za novu koloniju. Hvala vam što ste govorili za Happy Televiziju. Eto, kao što ste čuli, poštovani gledalci, na Kopaoniku se održava sjajna likovna kolonija, a sa nama je jedan i od učesnika ove kolonije, slikar Zoran Krulj, koji će nam preneti svoje utiske. Dobar dan, hvala vam što govorite za Happy Televiziju i recite nam kakvi su vaši utisci sa kolonije. Dobar dan, drago mi je da ste došli da posjetite ovaj skup. Ja sam već drugi put na ovoj koloniji. Drago mi je da sam u ovom sastavu, jer ovo su, većina su umjetnici koje ja već odavno znam. Neke vidim prvi put, s njima sam se upoznao i drago mi je što su oni uklopili u ovu ekipu, jer na kolonijama je najbitnija stvar ta zajednička energija. Ako neko iskoči iz toga, onda je to problem. A ovaj saziv je zaista sjajan i baš mi je zadovoljstvo veliko da učestvujem i nadam se da će ova kolonija da zaživi jedan duži vremenski period i da će mi još poneki put zvati. A šta je tema vaših radova? Ja slikam more, slikam podneblje odakle ja dolazim, a to je Herceg Novi, Boka Kotorska. Slikam mornare, pučinu, brodove i sve što ide U tom pravcu. Slikam svoj osjećaj, slikam svoje detinjstvo, svoju sadašnjost i koja je uvijek vezana za Boku Kotorski zaliv. Da li ćete nastojati i narednih godina da budete deo ove priče? Naravno, svaki put kad me pozovu, jer ja već sam lagano i skoro prekinuo da idem na koloniju, ali na ovu koloniju ću uvijek da se dozovem. Hvala i vama što ste govorili za Happy Televiziju. Molim. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, ovde oko mene su zaista sjajni radovi, sjajna atmosfera, sjajni su ljudi, sjajno druženje. Tako da sve pohvale za ovu likovnu koloniju, toliko za ovo uključenje.